Šta si uradio meni? Napravio sam te zgodnim i okosnim. Vrati me nazad! Ne znam kako ovo da ti kažem, ali ne znam kako. Šta? Hej, jel vi čujete nešto? Da? Plus! Kosni ti upica! To sada nije važno. Da li želite da se borite za nešto za što se niko nikada nije borio? Kako to misliš nešto za što se niko nije borio? Mislim na vašu sopstvenu planetu. Ok, to je zapravo nešto novo što čujem. Nastavi. Morat ćete da prolazite kroz razne izazove kako biste pobedili i dobili svoju planetu. Tako da li želite da se borite za svoju sopstvenu planetu? Da! Dobro, prvi izazov je trka smrti. Morat ćete da prelazite razne prepreke kako biste došli do kraja. Prva dva igrača koja dođu do kraja mogu da biraju tim. Zanimljivo. Dobro. 3, 2, 1, kreni! Haha, vidimo se, gubitnici. Četkico Ruri, želim da nas dvoje biramo timove. Mikrofonu, stajal ispred nas. Četkica pazi. Čekaj, ja samo mogu da poletim. I crna rupa je prva koja je završila. Hajde mikrofonu, ne vrajm da baterija pobedi. I ja. E pa baterija je drugi koja je završio. Tako da crna rupa je baterija, biraju timove. Ali u sljedećoj epizodi. Vidimo se, gledalci!